Dame i gospodo, uvaženi gosti, kandidati za odbornike, prijatelji velike porodice Srpske napredne stranke, dobro nam došli na predizbornu konvenciju stranke koja uživa najveće poverenje građana Srbije od svog osnivanja, Srpske napredne stranke. Dobrodošli. Dobrodošli da zajedno kažemo ono što Srbija vidi, ono što Srbija osjeća, da Srbija pobeđuje kada je Aleksandar Vučić predvodi. Živeli smo u vremenu beznađa, u vremenu kada je laž zamenila istinu, kada je korupcija stekla status nauke, kada su tajkuni upravljali državom i dok su građani bili sve siromašniji, oni su postajali sve bogatiji. Vojnu imovinu su rasprodali, privatizacijom državnih preduzeća se sramno obogatili, jednom rečju državu obogaljili. Upravo je tako bilo dok se nije pojavio Aleksandar Vučić i rekao im glasno: ne kradi državu jer je skupo plaćena. Braća tvoja izginula su u ratovima braneći državu. Oni su položili živote svoje za državu. Kako se ti usuđuješ krasti i potkradati tu preskupu tvorevinu? Ko ukrade jedan dinar od privatnog čoveka, odgovara za jednu krađu, jer je pokrao jednog čoveka. Ko ukrade jedan dinar od države, taj je pokrao 8 miliona duše te države i odgovoran je za 8 miliona krađa. Ja vas pitam, da li možete zamisliti da državu vode oni kojima nisu sveta ni bolesna deca, oni koji se Boga ne boje i ljudi ne stide? Onaj ko poveri svoj glas takvima, dao je šibicu u ruke piromanu i njegova sudbina je samo pepeo. Dame i gospodo, država Srbija je za vreme vlade Aleksandra Vučića ušla u red poštovanih država. Država koju svi svetski lideri imaju u svom rukovniku kao kredibilnog partnera. Partnera koji svoju reč drži, koji drugome ukazuje dužno poštovanje, a isto tako za svoju zemlju i građane traži istovetno poštovanje i uvažavanje. Za poslednje dve godine predsednik vlade Aleksandar Vučić je lično otvorio više od 30 novih fabrika. Kreirano je više od 120.000 radnih mesta, direktne strane investicije se kreću oko 2 milijarde evra, država je na putu evropskih integracija. Sve ovo rezultiralo je da danas imamo predsednika vlade čije ime je sinonim za odgovornost i marljivost. Po ugledu na njegov rad i učinak postupaju članovi i nosioci javnih funkcija ispred Srpske napredne stranke u Rači. Deo uloženog truda i uspešnog rada ovog tima u prethodnih godinu dana predstavit ćemo vam u kratkom promotivnom videu. A sada će vam se, dragi sugrađani, obratiti Mirko Čikiriz, diplomirani pravnik, potpredsednik Srpskog pokreta obnove, narodni poslanik i kandidat za narodnog poslanika na listi Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Karađorđevi Šumadinci, pomaže Bog. Nalazimo se u jednom od najlepših delova Srbije, ali ujedno i jednom od najnerazvijenih. Godinama unazad, oni koji su do 2000. bili sa nama u borbi za normalnu, pravedniju, uređeniju, bogatiju Srbiju, imaju jednu caku pred svake izbore. Nasipaju vam puteve, nude neke sitne pogodnosti, a onda ih 4 godine nema i za 4 godine se pojave 10 puta bogatiji. Bez obzira da li su rođeni pod skutom žutih ili u nekoj od njihovih podeljenih frakcija, ako ispadnu iz neke političke opcije, opet se sakriju pod žute skute. Srbija je pre 2 godine prodisala, jer je izabrala čoveka za premijera koji je zaista počeo da zavodi red u državi u kojoj je bio apsolutni haos, kriminal, nepodošljivih razloga. Zbog toga je Srpski pokret obnove tom čoveku dao oberučke podršku. Međutim, račanska pluća i dalje ne dišu punom snagom. Zbog čega? Videli smo da vi pijete i dalje vodu iz cisterni, a da su oni samo na tom projektu ukrali oko pola miliona evra. Videli smo da nije završeni projekat za prečišćavanje vode, gde su takođe ukrali blizu pola miliona evra. I što je vama bilo lošije, njima je bilo sve bolje.
Ja imam samo jednu poruku za sve vas. Sve što vam nude sada u kampanji, uzmite. Ako vas pitaju da li ćete da nas glasate, a recite hoćemo, a kaznite ih na izborima. Kaznite ih za bezobrazluk, kaznite ih za prevare i konačno Rača treba da uskladi političku volju naroda koja postoji u celoj Republici, političku volju ljudi koji vode Srpsku naprednu stranku sa koalicionim partnerima u Rači, jer Dragan Stevanović, dok je bio predsednik opštine, bio je kao najbolji ministar financija u istoriji Srbije, Lazar Paču, svaki dinar je 5 puta okretao, gledajući kako da ga najbolje iskoristi, jer su u pitanju narodne pare. Ja sam pitao pred ove izbore ljudi iz Srpske napredne stranke zašto Aleksandar Vučić raspisuje izbore. Ima 158 poslanika, nema razloga da je deo izbore. Dobio sam jedan odgovor koji sam u potpunosti razumio i prihvatio. Svako onaj ko nudi lake odgovore i laka rešenja za izlazak države iz krize vas laže. Aleksandar Vučić je ozbiljan i odgovoran čovjek. Oni koji su vladali pre njega i kad isteknu mandati drže se fotelja kao da ne spas od života. On je u momentu kad je povukao najnepopularnije poteze rekao narodu, slušajte, nema lakih rešenja, nema brzih rešenja. Država nam je u jako lošem stanju, ali ono što možemo da vam uvećamo, to je da će svakog dana biti pomalo bolje. Zbog toga ja pozivam sve članove Srpskog pokreta obnove, kao i sve vas u Rači, da 24. aprila na republičkoj listi podržimo Aleksandra Vučića, na lokalnoj listi koaliciju okupljenu oko Srpske napredne stranke, da bi Srbiji i Rači bilo bolje. Živjeli! Pozdravimo Anđelku Stojković, profesora doktora, odbornika Skupštine grada Kragujevca i predsjednika Saveta za nauku i prosvetu. Drage žene i poštovani muškarci, namjerno počinjem ovakvim uvodom zbog toga što ću ja večeras govoriti o rodnoj ravnopravnosti i o tome šta je Srpska napredna stranka ostvarila po tom pitanju, šta nije, šta mi kao društvo želimo po tom pitanju i da li želimo da dostignemo one nivoe koje su postigla razvijena društva i razvijene zemlje, kao što su skandinavske zemlje, kao što su Filipini, kao što je Island, gde su prava žena na tako visokom nivou da su u potpunosti izjednačena sa pravima muškaraca. U odnosu na prethodne izbore, kada su bili 2013. godine, 14. 14. mi smo nešto učinili, ali ne dovoljno po ovom pitanju. Slogani Ujedinjeni možemo sve i svom snagom u reforme su slogani koji mogu samo da nam pomognu da zaista zajedno rešimo problem koji postoji ne samo u Srbiji, već i u velikom broju zemalja u svetu. To su slogani koji mogu da nas dovedu do reformi i po pitanju odnosa žene i društva, žene i države, žene kao majke, žene kao bake, žene kao preduzetnika, žene kao žene u parlamentu, žene kao u diplomatiji, znači u svakom smislu. Po ostvarenim pravima Srpska napredna stranka je sebi zacrtala da približi ta prava jedna drugi, hoću reći, između muškaraca i žene. 2013. godine smo omogućili trudnicama da dobiju 100% bolovanja umesto 65% koliko je bilo u prethodnoj vlasti. Trudnici zaposlene na određeno vreme, produžen je radni odnos do isteka korišćenja prava na odsustvo i ostvareno je pravo porodilja na pauzu za podoj deteta u toku radnog vremena. Nismo što šta učinili i ja ću sada glasno razmotriti šta je još potrebno tu učiniti, vrlo kratko, u našoj sredini da bismo poboljšali prava žene. Oko 40% žena u Srbiji ima osnovnu školu
ili nije završio osnovnu školu. I to znači da su na izvestan način, da je na izvestan način ugroženo pravo žene na edukaciju, na obrazovanje. Žene domaćice rade duže od 8 sati u domaćinstvu, a nemaju pravo na adekvatnu platu, penziju, niti adekvatno zdravstveno i socijalno osiguranje. Žena nema pravo na ličnu imovinu u nekim sredinama. Osim toga, žena često bude u situaciji da dobije otkaz u toku trudnoće ili porodiljskog odsustva ili zato što ima hendikepirano dete kod kuće. Žena je često zaposlena na određeno ili po ugovoru. Plata žena u nekim firmama je niža, za razliku od plata muškaraca za isti posao. One su često nevidljive kao rukovodioci, često su nevidljive kao lideri političkih stranaka. Razmislite koliko političkih stranaka u Srbiji ima na čelu ženu. Često su nevidljive u parlamentu ili nedovoljno vidljive. Tako da, takva jedna situacija, jedna takva okolnost mora da se promeni. Takođe, u poslednje vreme često čujete u medijima o nasilju u porodici, o zlostavljanju žena, što uopšte nije za zanemarivanje i ne treba zaboraviti. I zaista takav jedan problem mora da se reši ne samo pravnim rešenjem, već mora da se reši društvenim ustrojstvom, što znači da se mora promeniti mentalitet naroda po tom pitanju i odnos po tom pitanju. Još uvijek neki muškarci u Srbiji sebi daju pravo da ubiju ili osakate ženu u ime časti. Čije časti? Takođe se često dešava da žena nema pravo na bračnu tekovinu, jer je to uskraćuju i bivši muž, a i sudije, znači pravosuđe mora takođe da se podigne na viši nivo. Sve u svemu, veoma je važno da od večeras snažnije započnemo borbu za rodnu ravnopravnost, za bolji ekonomski položaj žena, za veće učešće žena i u političkom i javnom životu, pa i u Srpskoj naprednoj stranci. Ženska parlamentarna mreža ima ove ciljeve, ali bez pomoći svih žena u Srbiji ciljevi se ne mogu brzo ostvariti. Srbija ima obrazovane žene, ima uspešne, ima pametne žene i treba da ih ima još više. Još više obrazovanih i uticajnih žena. Srpska napredna stranka nije zadovoljna brzinom sprovođenja reformi, niti obimom reformi vezani za status žena, jer možemo i bolje, i brže, i uspešnije. I to ćemo i učiniti u narednom periodu, predanim radom, za budućnost u koju verujemo, uz Srpsku naprednu stranku i uz Aleksandra Vučića. Drage žene, želim da vam svaki dan u godini bude i lep i uspešan, a dragi i poštovani muškarci, pozivam vas da svojim ženama pomognete da postanu ravnopravne, jer će i vama biti bolje, ne samo njima. I želim na kraju da vas pozdravim sa jednom jedinom rečju, živeli u to ime. Obratit će nam se i Gora Kovačević, diplomirani ekonomista, narodni poslanik i kandidat za narodnog poslanika, kao i član glavnog odbora Srpske napredne stranke. Takže ću ja mikrofon. Dobro večer. Pa kako da počnemo večeras, Borači? Da kažem dobroveče, partijski prijatelji, pogrešio bi. Nisu ovde samo članovi Srpske napredne stranke. Da kažem dobroveče, partijski prijatelji i koalicioni partneri, pogrešio bi. Večeras ovde, u Rači, kao i na ovakvim predizbornim skupovima u Srbiji, skuplja se Srbija, skupljaju se ljudi koji hoće promene. I to je pravi izraz. Dobroveče, građani Rače, koji hoće drugačije i bolje da žive. U 2008. kada smo krenuli da menjamo Srbiju, kada je jedna grupa ljudi počela da je shvatala da Srbija ne ide pravim putem, u stvari mi smo samo
razume li ono što Srbija želi da nam kaže. 90-ih. Srbija je glasala za Slobodana Miloševića, verujući da je donosi promene. 2000-te. Srbija je takođe glasala za neke druge političke opcije u nadi da naše životi mogu da izgledaju drugačije. Moja generacija, Srpska napredna stranka, moja stranka, nije imala tu sreću da dođe na vlast i da ne bude dosadna. Sve ono što prethodne vlade, prethodni političari, generacije pre nas, nisu učinili vodeći ovu državu, palo je na teret jednog čoveka, Aleksandra Vučića i predsednika države Tomislava Nikolića. Palo je na teret njih da nas vode, ali oni nas vode i oni su uspešni samo zato što smo tim, zato što smo svi zajedno, zato što je cela Srbija iza njih. Nikada se u istoriji Srbije nije desilo da postoji političar koji je u vlasti i na sledećim izborima očekujemo da ima preko 50% podrške Srbije. Nikada nije u Srbiji bila politička stranka koja je posle dve godine na vlasti imala 50% podrške građana Srbije. I nama danas često kažu da mi sprovodimo teške reforme, da su odluke koje mi donosimo teške. Nije tačno. Mi hoćemo samo normalnu državu. Dosadnu državu u kome vodiš računa o svom životu, o životu svoje porodice i baš te briga ko je predsednik opštine Rača. Ali ne može još. Ne možemo još. Nismo suviše dugo na vlast da bi sve ono što treba da promenimo, promenili. Dve godine je kratak vremenski period za rasulo u kojem živimo. Dve godine je da počnemo i počeli smo. Uradili smo mnogo, kao nikad. Ako pogledate spoljnu politiku Srbije, pa se seća neko koji je to predsednik Rusije primio predsednika Srbije ili predsednika vlade Srbije 6 puta za dve godine. Predsednik Kine, predsednik Amerike, predsednik Nemačke, po nekoliko puta. Sećate vi Srbije od pre 5-10 godina. U spoljnoj politici Srbije ide tamo gde mora. Da postanemo poštovani i ugledni članovi svetske zajednice. Ali je to stvar istovremeno i poverenje. Ako spoljnu politiku vodi Aleksandar Vučić i Tomislav Nikolić, naš Šumadinac, ako njemu veruju svetski lideri, onda veruju i nama, kao njihovim poradnicima. Kada govorimo o teškim ekonomskim reformama, u stvari mi samo pokušavamo da trošimo onoliko koliko imamo. A to što nemamo više, nije odgovornost moje generacije. Ja ne želim da govorim o našim prethodnicima. Svi vi savršeno dobro znate kako su oni funkcionisali. Njima na čast. Svi savršeno dobro znate kako dobro i koliko dobro funkcioniše ova vlast. Danas nam prigovaraju i mi smo najviše zahvalni narodno penzionerima, zato što imaju razumevanja i što imaju strpljenja da shvate da je Srbija zemlja njihove dece i njihovih unučadi, pa da kada se žrtvujemo svi, žrtvujemo se u stvari za našu decu i naše unučiće. Ja ne želim da vam uzimam suviše vremena. Ja ne želim da vas pozovem da 24. aprila glasate za Srpsku naprednu stranku. Svi ste vi ovde zato što imate svoje političke stavove. Vas da glasate 24. aprila ne poziva Srpska napredna stranka. Poziva je vaša deca. Poziva je vaši unučići. Vas 24. aprila da izađete na izbore zove Srbija. Da glasate za budućnost Srbije i verujete da Srbija može da bude jedna dosadna i uređena država. Pozdravimo još jednu damu, Aleksandru Janković, profesora, odbornik u Skupštini grada Kragujevca i predsednika Saveta za saobraćaj. Hvala. Dame i gospodo, dobroveče. Ja ću večeras da vam se obratim sa par reči, ali mislim da ću da kažem pravu stvar, jer ja sam ovde zato što verujem u ono što radi Aleksandar Vučić,
Zato što moji potomci žive ovde, zato što ne želim da odu u inostranstvo, već želim da ostanu ovde i da rade u uređenoj Srbiji u kojoj će da imaju život bez stresova, a ja verujem da je to moguće. Možda neki nisu zadovoljni onim što je do sada urađeno, ali svakako ne može niko, a da se ne složi sa mnom, a to sam videla i u ovom uvodnom ekspozeu, da ste vi to svi shvatili, da Srbija ide napred, da je Srbija sada država koja je respektovana, da su naši i premijer i predsednik ličnosti koje su vrlo rado viđene u svetu. Prema tome, mi moramo da im damo poverenje koje oni već uživaju od većine građana Srbije, znači da podupremo to i na ovim izborima i da im omogućimo da nastave pravim putem. Ako nečim i nismo zadovoljni, treba da se setimo da ono što nas je dovelo na rub propasti jeste katastrofalna privatizacija, opljačkana država, a to se lako srušilo, ali ne može tako lako da se digne. Međutim, ide se napred. Ako pratite medije, štampu, vidite da je mnogo urađeno. Za uspeh je potrebno strpljenje. Ja radim u visokom obrazovanju, gde, odakle sam naučila osnovne principe, da je za uspeh potrebno mnogo, mnogo rada. Pa nekad i taj rad ne donese baš željeni uspeh. Svi smo mi nekada uložili mnogo rada, a da nismo napredovali brzinom kojom smo možda u startu očekivali. Međutim, ipak smo napredovali i održali se. Tu je suština da ovaj naš rad, koji sada sprovodi naša državna politika, vodi u održivost. Znači da će uspesi da budu održani. U to ime vas pozivam da 24. damo poverenje ponovo listi koju predvodi Aleksandar Vučić, jer to je lista koja vodi Srbiju u bolju budućnost. Ja u to verujem i svim svojim srcem i svim svojim znanjem i umećem ću se potruditi da koliko je do mene i mojih kolega i prijatelja doprinesem tome. Hvala. Sa nama je i profesor u penziji, rukovodilac Šumadijskog okruga i član izvršnog odbora PUPS Srbije, Tomašević Ratko. Poštovani prijatelji, sve vas najsrdačnije pozdravljam ispred Partije Ujedinjenih penzionera Srbije i izražavam veliko zadovoljstvo što se PUPS nalazi u pobedničkoj koaliciji. Moram ovom prilikom da naglasim da ono što je izjavio naš predsednik Milan Krkobabić, a potvrdio predsednik vlade Aleksandar Vučić, da su penzioneri Srbije dali podršku reformskim akcijama vlade Aleksandra Vučića onda kada je najteže. Dali su podršku za ekonomsku stabilizaciju budžeta Srbije i ne samo to, nego su dali podršku i u drugim reformskim potezima vlade. I PUPS je isto protiv mita, i PUPS je protiv korupcije, i PUPS je za ulazak Srbije u evropsku zajednicu. I PUPS je za razvoj privrede, jer samo razvojem privrede povećava se zaposlenost, a time i plaćanje poreza i doprinosa, a time i sigurna i stabilna penzija. U okviru toga moramo napomenuti da su penzioneri interesantni sada za sve političke stranke pred izbor. Da, čuli ste preko televizije, mnogi im nude odmah posle izbora povećanje penzija, a radnim ljudima i povećanje plata. Verovatno misle da to urade po starom metodu, da Srbiju zaduže milijardu dve, pa posle dve godine vidjet ćemo šta radi. Aleksandar Vučić i njegova vlada radi to iz realnih izvora, kako to reče gospodin Kovačević, trošimo onoliko koliko imamo. U okviru toga
Podržavam Aleksandra Vučića jer ima viziju razvoja i prosperiteta Srbije. Njegov je cilj ozdravljenje Srbije na svim poljima i stvaranje moderne, evropske, uređene države, što podržavamo i mi penzioneri. Znamo mi dobro da povećanje penzija i sigurnost penzija zavisi pre svega od razvoja privrede. Uz naše iskustvo i mudrost, uz energiju mladosti koju predvodi Aleksandar Vučić, Srbija će ići napred. Zato pozivam sve građane, posebno penzionere, da u nedelju 24. aprila glasaju za svoju budućnost, za budućnost svoje dece i unuka, za budućnost Srbije. Živimo! Članovi zalažu se za bolji i pravedan život građana Srbije. Sada će reč imati veliki borac za pravdu, poverenik samostalnog sindikata i član Srpske napredne stranke Tomislav Vejković. Poštovani prijatelji, dobroveče. Ne treba biti mnogo inteligentan i pametan i izvući zaključak zašto je ova naša država u prethodnom periodu prethodnih 12 godina dospela do ovakve situacije. Treba konstatovati činjenice da ovu državu, odnosno od 2000. godine smo dosta očekivali od neke gospode koja je vladala 12 godina. A šta su oni nama zapravo uradili? Upropastili i ono što nije upropastio Slobodan Milošević. Najbolja dijagnoza za našu situaciju u državi jeste lopovluk, kriminal, korupcija, pogrešni projekti, nezavršeni projekti i tako dalje i tako dalje. Ja neću da vam govorim o visokoj politici, govorit ću vam o nečemu što smatram da nije normalno. Niko ne može ovdje, ni u sali, niti bilo gdje da mene ubedi da je normalno u opštini Rača koji ima 11.000 stanovnika dnevno trošiti na reprezentaciju 37.000 dinara. Niko mene ne može da ubedi da je normalno sesti na avion i otići u Indiju i potrošiti 1.100.000 dinara. Niko mene ne može da ubedi da je normalno da na dnevnice, benzin i mobilne telefone dnevno trošiti 24.000 dinara. E pa zato je ova država propala, dragi prijatelji. Sad ćete vidjeti, a i svi znate dosta o fabrici otpadnih voda u Donjoj Rači. Sjećate se vi posebno Donjoračani da je 250 ljudi potpisalo peticiju da se fabrika ne radi. Međutim, policiju su građane rasterali koji su blokirali početak izgradnje. A šta smo zapravo dobili? To što vidite na ovom snimku je plaćeno. 498.000 evra, dragi prijatelji. Pa se pitam zašto su građane jurili policijom da bi počeli da rade? Pa da bi mogli da ukradu 400.000 evra. Zato su jurili građane. Počeli da rade i ostavili nezavršeno. Naplatili pola miliona i to je u takvoj situaciji. A sada šta rade? Sada dođu i ubeđuju nas kako je to u našem interesu. Kako je u našem interesu jedan arterijski bunar da košta 35.000 dinara. Evra, izvinjavam se, 3,5 miliona dinara u to vreme, 35.000 evra. Pa nas ubeđuju da je lepše piti vodu iz cisterne nego iz vodovoda. A fabrika vode košta 600.000 evra. A nije u funkciji. Gospodin Aleksandar Senić, Dragan Živanović i Mlađan Dinkić su tu fabriku otvorili, pustili u rad 2011. i još ne radi. Treba ih pitati kad dođu da vas ubeđuju da glasate za njih. Zašto to sve ne radi? Citirat ću narodnog poslanika koji se zove Aleksandar Senić koji kaže: u narednom periodu smo obezbedili 1,5 miliona evra i više za vodosnabdevanje naselja opštine Rače, za otpadne vode i tako dalje. Imali ste prilike da se uverite kako izgledaju ti objekti. Ni jedan objekat nije u funkciji. Nema ih 4 godine. Mesec dana pred izbore se pojave ovde i počnu da vam pričaju o lepoti vladanja. Za njih da. Nenormalno je da je naša država i opština u situaciji u kakvoj jeste.
a da pojedincima 2, 3 ili 5% privatno bogatstvo rapidno raste. Ko će to mene i vas da ubedi da se za godinu i po dana kupuju dva stana? Ko će to mene da ubedi da je normalno da se obiđe cela Evropa o vašem trošku? Ko će to mene da ubedi da neko sedne u službeni automobil i ode u Španiju i potroši 1.200.000 dinara? E pa zato je, dragi prijatelji, ova opština, samim tim i država propala. Ponovo sad idu i pričaju kako će oni da vrate plate i penzije. A ko će to da vrati plate i penzije? Prvo za početak neka vrate ono što su pokrali. Za početak to neka vrate. Pa plate i penzije su smanjene zbog ovih i ovakvih investicija. Nisu smanjene zato što je to nekome volja. Pričaju o subvencijama za poljoprivredu. Pa zašto neko ne progovori pa ne kaže da je taj gospodin koji se ovdje predstavlja sa visoke politike svoje vremeno dok su po hektaru bile 12.000 dinara ima u zakupu Vojvodini 2-3.000 hektara. Zašto to neko ne kaže? Dolaze nude pare. Čujemo ovdje po Rači. Čije pare? Odakle to da neko plati 2-3.000, 5.000 glas? Jer može to neko od ovdje nas prisutni? Ne može niko. Može da kupimo jedan glas. Prema tome, ova država, niko sa strane nije uništio, uništili su ih naši lopovi, naši kriminalci. Za to postoje dva leka. Prvi lek je 24. aprila, odnosno za to postoje dva leka, jedan pravni i jedan politički. Prvi lek je 24. aprila, zaokružite broj 1, a za onaj drugi lek postarat će se, nadam se, državni organi. Hvala vam i pozivam vas da dana četvrtog aprila glasite za ovo. Posebno se zahvaljujemo na prisustvu profesoru na univerzitetu i članu glavnog odbora Srpske napredne stranke Branislavu Jeremiću. Sada će nam se predstaviti odbornici liste koalicije Aleksandar Vučić, Srbija pobeđuje. Dragan Stevanović. Petar Petrović. Nataša Janjić. Bojan Đurić. Budimir Milenković. Marija Stevanović. Dragan Milošević. Miladin Milić. Snežana Marković, Slobodan Jovanović, Radoslav Rafailović, Dejan Golubović, Branislav Milošević, Milica Radojković, moja mamka, Radojica Kovačević, Pakajac Gol, Vesna Tanasijević, Momčilo Milanović, Dejan Milosavljević, Nataša Miljojković, Goran Milanović, Jelena Radovanović, Igor Petronijević, Pera Blagojević, Žaklina Živanović, Bojan Ilić, Mila Đukić i Srećko Radunović. A sada, dame i gospodo, pozdravimo profesora, predsednika opštine Rača i prvog na listi odbornika Skupštine opštine Rača, Dragana Stevanović. Dragi prijatelji, dame i gospodo, želim prvo sve da vas pozdravim što ste došli na ovu završnu konvenciju. Želim da pozdravim naše prijatelje koji su došli iz Kragujevca i Marijana Rističevića koji je došao iz Vojvodine. I sve druge goste koji su prisutni večeras sa nama. Ja ću malo govoriti o lokalnoj listi. Mislim da je najbolja lista od svih listi koje se pojavljuju na račanskim izborima. Čuli ste malo čas o nekim zloupotrebama, o korupciji, o projektima koji nisu završeni, za koje su uzete pare, odnosno Republika je prenela novac, dala izvođačima, izvođači nisu izveli te radove.
Mi nismo istraga, mi nismo sud, mi ne možemo da sudimo, neka to rade istražni organi, ali građani mogu da kazne sve političke stranke koje nisu radile korektno i nisu radile interesu građana. I zato se organizuju izbori svake 4 godine, da bi građani mogli da prosude i procene kako su stranke i pojedinci radili, odnosno kako su obavili posao na funkciji. Ako nisu to dobro radili, ako nisu radili u interesu građana, građani to treba da cene i treba da kazne takve pojedince i takve političke stranke. Ja mislim da će građani rače to prepoznati i na ovim izborima dati poverenje Srpskoj naprednoj stranci i koalicijenim partnerima koji se nalaze sa njom. Ne bih mnogo da dužim ono što je bitno. Bitno je da građani izađu na izbore, da izađu 24. aprila, da zaokruže jedinicu pre svega na republičkim izborima, a onda da zaokruže jedinicu i na lokalnim izborima. Mislim da Rača konačno treba da ima tu vertikalu vlasti i da građani daju poverenje onoj političkoj opciji koja će sigurno na Republici imati vladu, imati premijera. Tako da se ja nadam da će tako biti u Rači, da će Račani ovog puta da prepoznaju političku opciju koja ima 50% podrške ovog trenutka među građanima Srbije. Hvala vam lepo i 24. za prijavljenje. I na kraju, gromkim aplauzom, pozdravimo prijatelja Rače, gospodina Marijana Rističevića, čoveka koji je svoje kolege po struci u Narodnoj skupštini, a koji su se debelo rešili o zakonu, bez prestanka poziva da daju odgovore zašto su potrebili, odnosno zloupotrebili državna sredstva u vidu subvencije, te su časni poljoprivrednici upravo zbog takvih ostali bez onoga što im zakonom pripada. Ja bih zamolio da sednete i... Narodni poslanici nisu oni pred kojima bi trebali da stojite. Sedite, molim se. Mi treba da stojimo pred vama. Molim i drugi put. Odnosno treći put. Dame i gospodo, ja želim prvo da zahvalim svima vama koji ste večeras izdvojili svoje dragoceno vreme, da čujete šta imaju da kažu kolege pre mene, a evo došao i na mene red. Poslednje moje reči, prošli put, 2014. su bile upućene gospođi Dragani Živanović, tvorcu one divne bare, gde se oglašavaju oni divni žabci, gde voda može da se pije, ali pazite, može i da ubije. Dakle, moje reči su njoj bile, kako bi oplači, plači, popisto vrači, tako bi. Sada je moja poruka njoj, na Republici sigurno nemaju cenzus. Na Republici više cenzus nemaju. Moj kolega poljoprivrednik je pomogao. Deo cenzusa je propio, gospodin Zgrabinovac ili Šutanovac, kako hoćete, raznoseći cegere po pijaci, pokušavajući da po ugledu Nalije Begovića bude tvorac novih markala, samo da bude Đeram Kale, raznoseći te cegere po Đeram pijaci, on ima hamletovsku dilemu, biti ili prebiti. Tako da mi je gospodin Zgrabinovac pomogao, pa je deo cenzusa prebio. A onda se pojavio i gospodin Pajtić, vojvođanski vlastelin, koji je Slovake poslao u četnike, pa je deo cenzusa otišao sa četnicima kao u 46. godini. Iz toga ja, gospođi Dragani Živanović, njenim partijskim liderima kaže da mogu ponovo da plaču, cenzusa više nema, svi vi prenesite njihovim biračima da ne bacaju glas za tu žutu stranku, da tu više cenzusa nema, da tu ni Bog više ne može pomoći,
Nema njima pomoći, ono kako su govorili Miloševiću, tako je došlo njima vreme, gotovi su. Gospodinu Seniću prenesite da se ja i on dovoljno često pojavljujemo u Račiju, gotovo identičan broj puta. Uvek se gospodin Senić i ja pojavimo u Rači uoči izbora. S tim što ja nisam falsifikovao da u Rači živim. Ja živim u selu Novi Karlovci, odande putem do Beograda, odande naplaćujem putne troškove. A gospodin Senić, kad su u pitanju beogradske fine dame, on onda živi na Zvezdari ili u Beogradu, a kad su u pitanju putni troškovi izbori, onda on vaš sugrađanin. Tako da ja i on delimo jedinu vrednost, a to je dolazak u Rač uoči izbora, s tim što ja nemam skrivene namere, niti želim da ometam vaš izborni proces, da falsifikujem svoje mesto boravka, na takav način pokušam da utičem na rezultate u Raču, s obzirom da u stvarnosti ja ne živim ovde, odnosno živim isto onoliko koliko živi gospodin Senić. Evo, svečano obećavam i njemu i gospođi Živanović, evo, ja se neću kandidovati, nisam se kandidovao, nisam bio na vašoj listi, prema tome ja neću da ometam volju građana Rače, da sami izaberu svoju vlast. Ja ću pokušati večeras da budem pametan, mada je to u mom opisu posla, odnosno kad se to tiče samog mene, veoma teško. Vi idete na izbore. I to shvatite ne kao glasanje, već kao biranje. Ja tražim da na republičkim izborima birate mene. Dobro ste čuli, da birate mene. Vučić već ima dovoljno onih koji će birati njega, na istoj listi. Sam ja iskoristio ovu priliku da i ja steknem neki glas i da tražim od vas da birate mene. Ko ne bira mene i listu broj 1, taj glasa protiv sebe. To budite uvereni. Na lokalnim izborima, znajući moje sahane, znajući vaš mladinic, znajući nas Srbe, znajući nas građane Srbije, ja tražim od vas da glasate za sebe. Poznajući vas, mnogi iz inata glasaju sami protiv sebe. Bez obzira što znaju nekad da će sačiniti tu grešku, zato im ja kažem ovog puta da tu grešku ne čine, i da na lokalnim izborima glasam za sebe, ne za gospodina Senića, ne za putne troškove koje ja neću uzeti, ni dolazeći u Raču, ni vraćajući se u Rače, za razliku od gospodina Senića koji je uzeo milionske sume, lažno putujući od Rače prema Beogradu, a u stvari je mogao da dopešači sa Zvezdare do Skupštine Republike Srbije. Dakle, za razliku od njih, ja neću činiti ono što oni čine, ali zato od vas tražim ono što ne tražim, da birate. Što zaokružite, to i zaslužite. Budite uvereni, nemojte ići protiv sebe, nemojte terati srpski inat, glasajte za sebe, a naravno, na republičkim izborima, a moj Vojvođanima kaže, na vojvođanskim izborima, birajte mene, birajte Vučića, tako ne možete pogrešiti, suprotno. U suprotnom, verujte, niste glasali samo protiv sebe. Glasali ste protiv svojih komšija, glasali ste protiv svoje dece, glasali ste protiv svojih unuka, glasali ste protiv svojih prijatelja, kumova itd. Treća moja poruka se odnosi na one koji misle da su bolji ljudi zato što nisu izašli na izbore. Ja od njih tražim da izađu na izbore da biraju. Ponavljam, da biraju, da ne glasaju. Ako oni misle da nisu krivi zato što nisu bili na izborima, za ono tamo što je bilo prikazano, za one raspevane žabce u onoj nekoj bari, gde god da sme da se pije, ali može da ubije. Ako misle da nisu krivi, ja kažem da su krivi od onih koji su izlazili, birali, a veliki broj je glasao za Draganu Živanović. Nije birao, već je samo glasao, zato što je dobio neku privilegiju, neki novac, neki paket i tako dalje. Tako da je njihova krivica evidentna, ti koji su izašli na izbore, ali daleko manja od onih dobrih ljudi koji nisu iskoristili priliku da izađu na izbore i na takav način spreče ono ruglo koje se desilo. Zato im da kažem na ovim izborima,
nemojte propustiti priliku da izađu na izbore, mada naši politički protivnici pričaju kako nama ne odgovara visoka izlaznost i šta ti ja znam. Evo, ja ih pozivam da izađu, da biraju po svoje savesti. Naravno, moje da pokušam da ih ubedim da glasim za listu broj 1, da ih ubedim da glasim za moje prijatelje, da biraju moje prijatelje, da biraju mene, ali oni po svoje savesti mogu da odluče drugačije. Moje da pokušam da ih ubedim da izađu. Oni i svi drugi treba shvatiti. Nije država zgrada Skupštine Srbije. Nije država zgrada vlade. Država, to ste vi. Vi na izborima prenosite svoj suverenitet na sve predstavnike. Na lokalnom parlamentu, gradskim parlamentima, na pokrajinskom parlamentu i na republičkom parlamentu. Vi birajući svoje predstavnike, svoj suverenitet, svoj deo države prepuštate njima na upravljanje. Mi dalje biramo vladu i tako vaš suverenitet dolazi do premijera, do ministara i na takav način vi upravljate ovom zemljom. Ova zemlja je zajednica ljudi, država je zajednica ljudi, kao i što je opština zajednica ljudi, s tim što opština raspravlja o komunalnim problemima. Ne možemo svi sebi napraviti autoput, ne možemo svi sebi napraviti lokalne puteve, ne možemo napraviti gasovode, ne možemo napraviti lokalne vodovode. Mi svi ih ne napravimo. Zato vi, iz vašeg javnog interesa, svoj suverenitet, prenosite na nas koji u vaše ime treba da uredimo ovu državu i lokalnu samoupravu, da je razvijamo i da bi vi imali korist od toga. Mi smo vaše sluge, a ne gazde. I zato nikoga, ni na lokalnoj samoupravi, nikoga ni na republičkom nivou, na gradskim nivou, kad ih izaberete, nemoj da ih priznajete za svoje gazde, oni su samo vaše sluge, vi ste njihov suverenitet preneli na njih, a ne oni na vas. I u buduće, kad izaberete lokalnu i republičku vlast, smatrajte moje prijatelje kojima već ovaj gostuje, smatrajte i nas u republičkom parlamentu, pa i one koje mi izaberemo u vladi, vašim slugama, nemoj da ih se udvarate, kad pogreše nemoj da ih se klanjate, već ih sklanjajte. Da li na lokalu, da li u republici, da li se radi o predsjedniku vlade, da li se radi o ministru, da li se radi o narodnim poslanicima, da li se radi o cijeloj skupštini, onog trenutka kad vidite da smo kao demokratska stranka ili trpokratska stranka, od javnih interesa napravili svoje privatne biznise, kao što su to oni radili. Ako vidite da smo svako od nas mazali po parče države, pa ga nazvali, ne znam, ovo je Zgrabinovčev deo, ovo je, ne znam, Šuletov deo, ovo je deo Tadića, ovo je deo Tadićeve krave. Otkad se Tadiću krava oštenila, gospodin Senić je postao, nemojte se smijati, od tog trenutka je gospodin Senić bio postao predsjednik odbora za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu. Jer je gospodin Stanić smatrao, posjeti jednom domaćinu, da se tom domaćinu te noći krava oštenila. To je snimak koji stoji. Moja poruka gospodinu Seniću i gospodinu Tadiću je, ako se vama krava šteni, onda se moja kuca zove krava. Ako vi mislite na državu koju su vam oni surovo istrbili zbuke, je bila vaše vlasništvo, radite njima, onda vam je to greška. Ja vas ubeđujem da birate da oni tu državu više ne vode i ako mislite da Boris Tadić sa oštenjenom kravom i sa Senić može da vodi ovu državu, moje mišljenje koje moram da kažem da se varate. Ako mislite da vojvođanski vlasteri Bojan Pajtić zajedno sa Ješićem, sa Balšom koji muze kravice na Maldivima i ono što ja da nam muze šuta novac, grabi novac, na džermu, uzme ritnes i sve prospe. Dakle, ako mislite da oni mogu da vode ovu državu, ja tvrdim da oni ne mogu, pa nažalost vodili su državu, oni ne mogu ni dve nacrtane patke čuvati i voditi, a kamo li više da vode državu. Dakle. I u ovom trenutku, kada se konačno država vratila delimično u ruke, morate da zgrabite kao grumen zemlje to čvrsto u svoju ruku i nikom nikada više da ne dopustite da na takav način vašu državu iščupa iz vaših ruku i od vas napravi roblje
bez ikakvog glasa da budete vlasnici tajkuna, da budete vlasnici političara, prijatelja tajkuna, koji letuju na Maldivima, koji putuju jahtama itd. dok radnici, seljaci, braća po muci, braća po znoju, dok oni ne mogu da letuju na Fruškoj gori, ne mogu da imaju čamac na Dunavu, drugi grickaju jastoke po Maldivima, sve o vašem trošku. Ukoliko mislite da takvu vlast treba vraćati, ukoliko mislite da oni njih vredi birati, onda se grdno varate. Vama trebaju ljudi, i tako ljude birajte, koji će državu urediti da u ovoj državi bude posla i hleba za sve, i novca za sve, a ne samo za pojedine. Vama treba država koja će prirodne resurse i stvorene resurse, pa i ljudske resurse, podrediti vama, podrediti milionima, milionima ljudi, a ne milionerima, drpokratskim milionerima. I zato na ovim izborima vama je olakšan posao. Vrlo dobro ste se uverili da su dinastije stale na noge. Mi u ovom trenutku imamo državu koja može da živi od svojih prihoda. Ali, ja moram vam reći da dugovi i kamate koje su mi ostavili u ovom trenutku, u ovoj godini, iznose 707 milijardi. Gospodin moj kolega poslanik iz Kragujevca to svakako zna. 707 milijardi. Od toga se iz budžeta isplaćuje 190 i nešto milijardi. 68 glavnice, deo samo glavnice budžeta, a ostalo mora za održivanje. I 130 milijardi kamate iz budžeta. Sada vas ja pitam, kolike bi bile penzije da mi iz budžeta, a stvorili smo državu koja može da žive od svojih prihoda, ali moramo da vraćamo njihove dugove, kad se živalo od zaduženog, a ne od zarađenog, kad je glavni proizvod države bio dug, koliko bi penzije i plate mogle da porastu kad bi mi mogli da podelimo tih 198 milijardi kojima plaćamo sve grehe gospodina Senića, Tadića, Živanovićke, Ješića, Pajtića i ostale razbojničke družine koje sebe nazvala demokratskom strankom. Koliko bi penzije mogle da bude veće? Koliko bi penzije i plate bile veće da nisu otpustili samo od 2008. 400.000 radnika. Od 2000. to je negde oko 700.000. Hajde da uzmemo samo ovih 400.000 koji su ostali od 2007. do 2012. godine, samo da njih nisu otpustili, ja vas pitam, mesto 1.700.000, a uglavnom su bez posla ostali oni u proizvodnji, da imamo 400.000 ljudi u proizvodnji, da imamo 400.000 doprinosa za penzijono, za zdravstveno i tako dalje, koliko bi nam zdravstvo bilo bolje, koliko bi nam penzije bile bolje, koliko bi nam škole bile bolje. I danas oni koji su za sve krivi, nisu dovoljno kažnjeni. I ja u Narodnoj skupštini dalje ću tražiti. I mislim da naš narod više od hleba traži pravdu. Traže da krivci poput Dragane Živanović i ove ekipe koja je lokalna, a ista tako je bila i na Republici, budu kažnjeni za ono što su učinili, a ne za ono što mi mislimo da su učinili. Nedvosmisleno. Hiljade dokaza postoje da su to uradili. Samo reformisano, deformisano, pravosuđe sprečava od pravedne kazne koju narod traži. Narod traži pravdu, narod traži hleba. Ali i pre hleba traže da se kazne oni koji su ih ostavili bez posla, bez hleba, koji su ih ostavili u predgrađima da bez posla tumaraju praznih čepova, praznih stomaka, bez ikakvog života, bez ikakvog sadržaja koji život čine dostojnim čoveka. Ja se zalažem da ova država razvija poljoprivredu, ali ne samo poljoprivredu. Ja tražim prerađivačku industriju. Ja tražim energetiku. Modernim tehnologijama, a to ovde gospode iz prvog reda znaju sigurno, mi možemo da proizvedemo dovoljno energije, da proizvedemo primarne poljoprivredne proizvode, ali i da ih preradimo. Nama takođe treba mašinska i druga industrija da servisira prvu, drugu i treću granu koju sam govorio. I da na takav način zaradimo pristojan život za sve. Da zaradimo. Da zaradimo i podelimo svi zajedno da taj novac dođe do svih nas. Da servisiramo njihove proklete dugove koje su ostali da bi dizali sebi dvorce. Sebe su smestili u bajke, a narod su ostavili na ulici, u basni. Sa narodom se deli dobro i zlo, tako što su uzimali dobro, a narod ostavili zlo. Oni kažu da se borili protiv siromaštva. Netačno. Oni se borili protiv siromašnih.
da bi oni bili sve bogati. Iz tih razloga, a posebno iz razloga zadovoljenja pravde, da je pravde treba privesti gospodina Senića i gospodina Šivanović i gospodina Tadića i gospodina Ješića. Ja od vas tražim da birate, i zbog mene, a posebno zbog Vučića, birate kandidata sa liste broj 1 na republičkom nivou, da birate svoje prijatelje i sebe na lokalnom nivou. Mi u Vojvodini treba da se postaramo da se rešimo te bruke i sramote koja je 12 godina vladala Srbijom, u Vojvodini 16 godina, da se rešimo te razbojničke družine. Dame i gospodo, vremena su teška. Ali nama pripala čast da tu razbojničku družinu, predvođenu Pajtićem, Tadićem, Zgabinovcom, Ješićem, Živanovićkom, Senićem i tako dalje, pošaljemo na političko-istorijsko đubrište i ja verujem da ćete ih vi olovkama izbrisati sa spiska političke organizacije koje će učestvovati u lokalnom, pokrajinskom i republičkom parlamentu. Hvala. Thank you.